Tema današnjeg časa je načinak kružne linije. U zagradi sam napisao i kruga, jer česta je pojava da se umjesto kružne linije kaže krug, iako se misli na kružnu liniju. Šta je kružna linija? Dakle, zamislimo u ravni sve one tačke koje su na podjednakom rastojanju od neke date tačke. Upravo je to kružna linija. Datu tačku obeležit ću sa S. I neka koordinate tačke S budu recimo P i Q. Dakle, reći ćemo da tačka A pripada kružnoj liniji sa centrom S poluprečnika R, ako i samo ako je rastojanje tačke A od tačke S uvek isto i recimo da ćemo to rastojanje obeležiti sa R. Naravno, da se ovo naše rastojanje zove poluprečnik kružne linije, tačka S se zove centar, tačka A je prosto tačka na kružnoj liniji. Upoznali smo se već sa načinom za izračunavanje rastojanja dve različite tačke. Ukoliko tačku A obeležimo, odnosno ukoliko su njene koordinate x, y, tada dobijemo da je rastojanje tačke A od tačke S jednako kvadratnom korenu, pa će pod korenom biti razlika x koordinata kvadrirana i razlika y koordinata ove dve tačke također kvadrirana. Naravno, treba nam zbir ovih kvadrata i sve ovo mora biti jednako r. Ukoliko ovu posljednju jednakost kvadriramo, dobijemo ono što se zove kanonski oblik jednačine kružne linije ili kanonski oblik jednačine kruga. Evo ga, x minus p pa na kvadrat plus y minus q pa na kvadrat jednako je r na kvadrat. I još jednom da napomenemo, dakle, tačka S sa koordinatama p, q je centar kruga, R je poluprečnik kruga. Već sam rekao da ću vrlo često umjesto kružne linije, pojma kružne linije, spominjati pojam kruga. Nemojte zameriti na tome, kad god kažem krug, mislim zapravo na kružnu liniju. Evo ga. I na ovom času ćemo raditi jednostavnije zadatke u kojima ćemo određivati jednačinu kruga koji zadovoljava neke uslove. Možemo odmah da pređemo na prvi. Da bi odredili koordinate centri poluprečnih kružne linije, pogledajmo šta je, zapravo kako je zadata sama kružna linija. Nepoznata x se nalazi u obliku kvadrata binoma, nepoznata y se nalazi u obliku kvadrata binoma, sa desne strane znaka jednakosti je kvadrat poluprečnika. Dakle, kako ćemo odrediti koordinate centra? Pa najpre tako što ćemo sve što ima sadrži nepoznatu x spakovati u jedan kvadrat binoma i naravno sve što sadrži y spakovat ćemo u drugi kvadrat binoma. Da bi dobili kvadrat binoma od članova x na kvadrat minus 6x, treba naravno dodati 9, jer x na kvadrat je prvi na kvadrat, ovih minus 6x to je onaj dvostruki prvi puta drugi i treba nam drugi na kvadrat, a to je 9. Y na kvadrat plus 2y, da bi dopunili do kvadrata binoma, treba dodati naravno 1. E sad, pogledajte, sa leve strane smo dodali 9 i dodali 1, dakle dodali smo 10, a to znači da treba i oduzeti tih 10 i ovih plus 6, što nam je još ostalo. Dakle, sve ovo jednako 0. Prva tri sabirka čine kvadrat binoma oblika x minus 3 pa na kvadrat. Naredna tri sabirka su kvadrat binoma y plus 1 pa na kvadrat, minus 10 plus 6 je minus 4. I ovih minus 4 ćemo odmah prebaciti na desnu stranu. Dobijemo dakle jednako 4, ali 4 je 2 na kvadrat. Evo zapisat ćemo to i ovako. Dakle, x minus 3 pa na kvadrat plus y plus 1 pa na kvadrat jednako je 2 na kvadrat. I odavde čitamo da su koordinate centra, pogledajte ovdje, P
i q u ovim kvadratima binoma, p i q konkretno u ovom našem primjeru su 3 minus 1. Dakle, pitamo se kada će svaka od ovih zagrada biti jednaka 0. To su koordinate centra. Kvadrat poluprečnika je 4, što će reći da je poluprečnik ove kružne linije jednak 2. I ovo bi bilo rešenje prvog zadatka pod A. Namerno sam izabrao da ovde radimo dva primjera, prosto da utvrdimo naše znanje. Dakle, opet postupamo na isti način. Sve što sadrži x pakujemo u jedan kvadrat binoma, sve što sadrži y pakujemo u drugi kvadrat binoma, pa možemo napisati, ajde, pisat ćemo postepeno, x na kvadrat minus 8x, ovo je prvi na kvadrat, ovo je dvostruki prvi puta drugi. Nije teško zaključiti da je drugi tada jednak četvorci, pa treba dodati drugi na kvadrat, a to je 16. Prepisujemo y na kvadrat, minus 6y, da bi kompletirali kvadrat binoma, treba dodati još 9. I sabiramo, dodali smo 16, dodali smo 9, to je ukupno 25. Oduzet ćemo tih 25 i prepisati plus 24. Sve ovo jednako 0. Naravno, prva tri sabirka, to je x minus 4 pa na kvadrat, dakle kvadrat binoma. Naredna tri sabirka, opet kvadrat binoma, y minus 3 pa na kvadrat. I da vidimo šta ovde imamo. Dodali smo 25, oduzeli 25, minus 25, plus 24, to je minus 1. Kada minus 1 prebacimo na desnu stranu, dobit ćemo naravno plus 1. Što znači da su koordinate centra 4, 3 i poluprečnik ove kružne linije je naravno 1. Evo da okvirimo i ovo rešenje. Brišemo tablu i prelazimo na sledeći zadatak. U drugom zadatku treba odrediti jednačinu kružne linije koja sadrži tačku M i čiji je centar u preseku pravih A i B. Ajde prvo da odredimo presek pravih A i B, odnosno da odredimo centar kružne linije, označimo taj centar recimo sa S. Da bi odredili presek dve prave, naravno, potrebno je rešiti sistem jednačina, 2x minus 3y plus 7 jednako 0, i druga jednačina je 3x plus y plus 16 jednako je 0. Sasvim je očigledno da ćemo ovde markirati recimo y iz druge jednačine, a to znači da ćemo drugu pomnožiti sa 3, dodati prvoj i na taj način se osloboditi nepoznati y. Dakle, ovde ćemo imati 3 puta 3, to je 9, i ovih 2 sve ukupno 11x, y smo eliminisali, 16 puta 3 je 48 i 7, 55. Dakle, 11x plus 55 jednako 0, očigledno je x jednako minus 5. I ako ovu vrednost zamenimo baš u recimo ovu drugu jednačinu, dobit ćemo minus 15 plus y plus 16 jednako 0, što znači da je y koordinata centra jednaka minus 1. Dakle, možemo reći da tačka S ima koordinate minus 5, minus 1. Pošto nam je poznata i tačka M, to praktično znači da će poluprečnik naše kružne linije biti rastojanje tačaka M i S. A ovo rastojanje znamo da odredimo. Pisat ću odmah u produžetku, nema razloga da to ne uradimo. Dakle, trebaju nam razlike x i y koordinata ovih tačaka. Ako gledamo po x osi, xm minus xs bit će minus 2 minus minus 5, to je plus 5 pa na kvadrat, i plus 1 minus minus 1 bit će dakle plus 1 pa na kvadrat. Dobijemo da je r jednako minus 2 plus 5, to je 3, 3 na kvadrat je 9, 1 i 1 2, 2 na kvadrat 4, dakle r je koren iz 13. I sada imamo sve neophodne podatke za izračunavanje, odnosno određivanje
jednačine kružne linije, pisat ćemo kružna linija k, samo da uokvirimo ovaj poluprečnik. Evo ovako. X minus x koordinata tačke S, x minus minus 5 je x plus 5, pa na kvadrat. Isto to uradimo i s y koordinatom, dakle y minus minus 1, to će biti y plus 1, pa na kvadrat jednako r na kvadrat, r na kvadrat je 13. I uspešno smo savladali i drugi zadatak. Brisat ćemo tablu i možemo preći na treći. U trećem zadatku poznato je da centar pripada y osi i da kružna linija sadrži tačke m i n. Hajde da zapišemo. Šta znači da centar pripada y osi? Pa to znači da je x koordinata centra jednaka nuli, a y koordinata neka bude q. I tačke m i n pripadaju kružnoj liniji. Pokazat ću kako se ovaj zadatak može uraditi na bar dva načina. Prvi je onaj školski, koristeći se jednačinom kružne linije koju smo izveli na početku časa, a drugi će biti korišćenje nekih znanja od ranije. Ukoliko zapišemo našu kružnu liniju, tada ona mora biti oblika x minus p pa na kvadrat plus y minus q pa na kvadrat jednako je r na kvadrat. Nama je ovde jedino poznato da je p jednako 0. Sve ostalo je nepoznato, ali znamo da tačke m i n pripadaju kružnoj liniji k. Hajde prvo da zamenimo da je p jednako 0. Dobijemo dakle x minus 0, to je samo x, dakle x na kvadrat plus y minus q pa na kvadrat jednako r na kvadrat. Da bi odredili jednačinu kružne linije, potrebno je da odredimo q i r, dakle dve nepoznate. Ukoliko tačka sa koordinatama minus 4, 1 pripada kružnoj liniji, to tada znači da ukoliko zamenimo koordinate tačaka u jednačinu kružne linije, da ćemo dobiti jednakost. To ćemo i raditi. Minus 4 pa na kvadrat je 16. Plus y, to je 1 minus q, pa na kvadrat jednako je r na kvadrat. Ukoliko zamenimo koordinate tačke n, 3, 2, i ova tačka pripada kružnoj liniji, tada dobijemo da je x na kvadrat, dakle 3 na kvadrat, 9, plus y, koordinata je 2, 2 minus q, pa na kvadrat, opet jednako r na kvadrat. I nadam se da nije teško zaključiti da ćemo ovde markirati nepoznatu r na kvadrat, tako je najjednostavnije, drugu jednačinu recimo pomnožiti sa minus 1 i dodati prvoj jednačini. Dobijemo tada sledeće, 16 minus 9, to je 7, plus, pa pisat ću ovako, 1 minus q na kvadrat minus, a u drugoj zagradi 2 minus q na kvadrat, i sa desne strane r na kvadrat minus r na kvadrat, to je 0. Oslobodit ćemo se zagrada, možemo i kao kvadrat binoma i kao razliku kvadrata, šta god vam je lakše, ja ću prosto kao kvadrat binoma, tako ću se osloboditi ovih zagrada. 1 minus q na kvadrat, to je 1 minus 2q plus q na kvadrat, minus, pa ću opet otvoriti iz predostrožnosti zagradu za ovaj drugi kvadrat binoma, tu imamo 4 minus 4q plus q na kvadrat. Sve ovo naravno jednako nuli i plus q na kvadrat minus q na kvadrat se anulira. Ostaje dakle 7 plus 1, to je 8 minus 2q minus 4 plus 4q, sve ovo jednako 0. Mogli smo i prvo zagrade sa oslobodima pa da vidimo da će stvarno da se q na kvadrat minus q na kvadrat anulira. Nadam se da i ovako nije problem. Da vidimo šta nam je ovde dato. 8 minus 4 to je 4, minus 2q plus 4q je plus 2q, sve ovo jednako 0, što znači da je q jednako minus 2. Dakle, koordinate centra ove naše kružne linije su 0, minus 2. Evo, napisat ćemo ovde. 0, minus 2 je tačka S. I da bi odredili poluprečnik, možemo odrediti rastojanje tačke S od tačke M ili od tačke N, sasvim je svejedno. Pa prosto možemo ovo Q vratiti nazad u ovaj naš sistem jednačina.
i tako doći do podatka koliko je r na kvadrat. Ukoliko vratimo q u drugu jednačinu, dobijemo da je 9 plus 2 minus minus 2, to je 2 plus 2, pa na kvadrat, jednako r na kvadrat. I odavde nadam se da nije teško zaključiti da je r na kvadrat jednako 25. Dakle, poluprečnik ove kružne linije je 5, kvadrat poluprečnika je 25 i konačno jednačina kružne linije, ja ću sad pisati ovde levo, tu ima više prostora, glasi ovako, x minus 0, pa na kvadrat, to je samo x na kvadrat, plus y minus minus 2, biće y plus 2 pa na kvadrat, i jednako je r na kvadrat, što je 25. I ovako bi rešili ovaj zadatak koristeći isključivo formulu koju smo izveli na početku prethodnog časa. Međutim, vrlo često, ovo napišemo da je ovo prvi način, vrlo često ćemo baš u zadacima o krugu koristiti nešto što bi trebalo da nam je poznato još iz osnovne škole. U pitanju je činjenica da simetrala svake tetive kruga prolazi kroz centar kruga. Ovo da nacrtamo ovako, ako je ovo neki krug i sada data nam je tetiva ovog kruga, sad ovo neće baš biti najbolje nacrtano, evo ovako tetive. Znači jedna tetiva, simetrala ove tetive sadrži centar kruga. Nadam se da je ova činjenica opšte poznata. Evo simetrale, ako je u pitanju tetiva, pa neka bude baš MN, onda ova simetrala duži MN sadrži centar S. A mi znamo da je tačka S još i na Y osi. Dakle, na šta se svodi ovaj zadatak? Pa svodi se na to da odredimo jednačinu simetrale duži MN i da nađemo presek te simetrale i Y ose. Da bi to uradili, recimo sa P da označimo središte duži MN. Ukoliko je tačka M sa koordinatama minus 4, 1, tačka P je u sredini i tačka N sa koordinatama 3, 2, kako ćemo odrediti koordinate tačke P? Pa prosto polovina zbira x, odnosno y koordinata. Minus 4 plus 3 je minus 1, polovina od toga je minus 1 polovina. 1 plus 2 je 3, polovina od 3 je 3 polovine i evo nama koordinata tačke P. Samo da uokvirimo ovo. Da bi odredili jednačinu simetrale duži, znamo da simetrala duži mora biti normalna na MN i još sadrži tačku P. Kako ćemo odrediti jednačinu prave MN? Pa to smo do sada naučili. Delta Y je 2 minus 1, to je samo 1, dakle X minus 3 minus minus 4 je 7, dakle x minus 7y i sada jedna od ovih tačaka pripada pravoj MN, ali na kraju krajeva to nam nije ni bitno, jer nas ne zanima duž, odnosno prava MN, nas zanima simetrala MN. Ona je normalna na MN, što znači da će njena jednačina biti 7x plus y. Sećate se, menjamo koeficijente uz x i y, jednom koeficijentu menjamo znak. I sada ovde ćemo zameniti koordinate tačke P, bit će minus 7 polovina plus 3 polovine, to je minus 4 polovina, odnosno minus 2, i treba dodati još 2 da bi dobili nulu. Evo jednačine simetrale. Tačka S se nalazi na ovoj simetrali, ali znamo da je x koordinata tačke S jednako 0, dakle x S je 0, kada to zamenimo ovde, dobijemo da je y tačke S, odnosno q, kako smo ga obeležili, jednako minus 2. I sada zadatak se svodi baš na ovo što smo malo čas radili, znamo koordinate tačke S, odredit ćemo poluprečnik kruga kao rastojanje, recimo tačke S od tačke M i naravno na osnovu ovih podataka zapisati jednačinu kružne linije. Brišemo tablu i sledi zadatak broj 4. Ovaj četvrti zadatak je vrlo sličan prethodnom, jedino što centar ne pripada
y osi već pripada nekoj pravoj. I sada ovaj zadatak ću raditi na način, na drugi način na koji sam radio prethodni zadatak, prosto smatram da je mnogo jednostavniji. Dakle, tačke M i N se nalaze na kružnoj liniji, a to znači da simetrala tetive MN sadrži centar ovog našeg kruga. Evo, nacrtaćemo tu simetralu, to bi trebalo ovako da bude neka prava i neka baš bude crvenom bojom, simetrala MN. I s druge strane, poznato nam je da centar kruga pripada i pravoj P, koja nam je data u zadatku, evo prave P, jasno je da ćemo centar kruga odrediti presekom ove dve prave. Najpre, naravno, treba nam središte dužije MN, neka je to tačka, pa neka bude sada recimo K. Ukoliko je tačka M sa koordinatama 2 minus 5, K je između M i N i N je sa koordinatama 8, 1, nije teško zaključiti da je polovina zbira po x osi 8 plus 2 kroz 2, 5, polovina zbira po y osi minus 2, minus 5 plus 1 je prosto minus 2. Minus 4, ali podeljeno sa 2 je minus 2. Simetrala je normalna na duže MN, na pravo MN. Da vidimo kako izgleda prava MN. Po x osi, odnosno po y osi 1 minus minus 5, to je 6, dakle 6x, 8 minus 2, to je 6, promenimo znak, minus 6y, i plus neki koeficijent jednako 0. Taj koeficijent nas ne zanima, nas ne zanima prava MN, nas zanima simetrala prave MN. Naravno, da možemo skratiti ovu jednačinu sa 6, bez obzira što je ovaj slobodan član, dobit ćemo x minus y, pa plus opet nešto jednako 0. I ovo je jednačina prave MN. Jednačina simetrale, MN, dobijemo je tako što zamenimo x i y koordinatu, simetrala je normalna na pravo MN, jednom koeficijentu promenimo znak i dobijemo x plus y plus nešto jednako 0. Znamo da tačka K pripada simetrali MN, dakle 5 minus 2 i još minus 3 je 0. Sada ćemo jednačinu ove simetrale preseći sa jednačinom prave P, jer prava P i simetrala dužije MN seku se u centru kružne linije S. Pišemo dakle, x plus 5y plus 1 jednako 0, ovo je prava P, x plus y minus 3 jednako je 0, ovo je simetrala MN, pa recimo da ćemo ovu drugu jednačinu pomnožiti sa minus 1, dodati prvoj, na taj način se eliminiše nepoznata x. Dobijemo 4y plus 4 jednako 0, dakle y je jednako minus 1. Kada ovo zamenimo recimo u drugu jednačinu, dobit ćemo da je x jednako 4. Koordinate centra su 4 minus 1. I ostaje nam još da odredimo poluprečnik. Nadam se da ovaj deo posla nije težak, da smo naučili kako se određuje poluprečnik. Poluprečnik je prosto rastojanje, recimo tačke S i tačke M ili tačke N, sasvim je sve jedno, izabraću tačku N. Pod kvadratnim korenom razlika između x koordinata 8 minus 4, to je 4, 4 na kvadrat, razlika između y koordinata 1 minus minus 1, to je 2, dakle 4 na kvadrat plus 2 na kvadrat, 16 i 4 je 20. Dakle, r je koren iz 20, odnosno r na kvadrat je 20. I sad nam, nadam se nije teško, da napišemo jednačinu kružne linije. Kružnu liniju označit ću malim k. X minus 4, to je x koordinata tačke s, pa na kvadrat, plus y, minus minus 1, to je plus 1,
Dakle, y koordinata tačke S, pa na kvadrat jednako r na kvadrat je 20. Uspešno smo rešili i četvrti zadatak. Nadam se da ćemo imati vremena da uradimo bar još jedan. I neka ovo bude poslednji zadatak na ovom času, nacrtat ćemo koordinatni sistem. Recimo ovako nekako. Data je tačka M. Neću se truditi da crtam precizno, prosto nije toliko neophodno. Znamo da je poluprečnik kružne linije 10 i znamo da on dodiruje x osu. E sad, ako kružna linija dodiruje x osu, tada ona može biti, može se nalaziti ili ispod x ose, ili se može nalaziti iznad x ose. Šta je nama slučaj? Kod nas slučaj, pa kod nas definitivno otpada slučaj da se kružnica nalazi ispod x osa, jer u tom slučaju nikako ne može sadržati tačku M. Kako nam to pomože da rešimo zadatak? Pa pomože nam ti kako? To znači da su koordinate centra naše kružne linije nepoznato P, dakle mi ne znamo koliko je ta kružna linija pomerena po x osi levo ili desno, ali ono što znamo jeste da poluprečnik mora biti 10, a to znači da je y koordinata tačke S 10. Jer nemojmo zaboraviti da je tangenta kruga uvek normalna na odgovarajući poluprečnik. Ako krug dodiruje x osu, to znači da je x osa tangenta, a to znači da je poluprečnik koji je paralelan sa y osom, zapravo normalan na x osu, a to dalje znači da je y koordinata centra jednaka 10. I sad, ako zapišemo koordinate centra u obliku P 10, znamo da je m minus 3, 2 i znamo da je poluprečnik jednak 10, prosto ćemo izračunati rastojanje tačaka S i M. Znamo da ono mora biti jednako poluprečniku kruga. Rastojanje dve tačke, razlika po x koordinati je p minus minus 3, odnosno p plus 3 pa na kvadrat, plus rastojanje po y osi 10 minus 2, to je 8. Sve ovo mora biti jednako 10. Naravno, odmah ćemo ovo da kvadriramo. Sa leve strane p plus 3 pa na kvadrat, plus 64 jednako je 100, što nam daje da je p plus 3 pa na kvadrat jednako 100 minus 64, to je 36. Odavde možemo rešavati kvadratnu jednačinu, možemo prosto da zapišemo da p plus 3 može biti ili minus 6 ili plus 6. Ako je p plus 3 jednako minus 6, p je jednako minus 9, to znači da je centar sa koordinatama minus 9, 10, označit ćemo sa S1, dakle prva mogućnost. U drugom slučaju, P je jednako 3, pa je centar sa koordinatama 3, 10. I zadatak je skoro pa gotov, jer treba samo napisati još jednačinu kružne linije. Znamo centar, znamo poluprečnik. U prvom slučaju, ukoliko je centar tačka S1, jednačina kružne linije izgleda ovako. X plus 9 pa na kvadrat plus Y 10 pa na kvadrat jednako je R na kvadrat, to je 100. U drugom slučaju X minus 3 pa na kvadrat plus opet Y minus 10 pa na kvadrat jednako je takođe 100. Dakle, ovaj zadatak ima dva rešenja. Domaći zadatak je u nastavku. Mi se vidimo ubrzo. Hvala na pažnji, pozdrav.